Dobro jutro, koleginice, dobro jutro svim našim gledalcima. Jeste, u potpunosti je saobraćaj utihnuo, gotovo da ga i nema, čak i na prometnim delovima Beograda, odnosno na Gazeli i Brankovom mostu i saobraćajnicama koji vode ka centru grada, gotovo da nema saobraćaja. Što se tiče vremena, trenutno je veoma toplo, trenutna temperatura je 8 stepeni, subjektivni osjećaj svakako da je mnogo toplije, verovatno ovo sunce doprinosi tome. Verujemo da će naši gledalci koji su uspeli da spoje ove praznične dane sa vikendom moći prilično da uživaju u njima. Što se tiče samih isključenja i na vodovodnoj i elektromreži nema ih, verovatno zbog praznika. Što se tiče nekih dešavanja koji će naši gledalci moći da posete tokom vikenda, jeste što se tiče najmlađe publike, imaće priliku da gledaju premijeru filma Družine iz džungle 2 u beogradskim bioskopima. Takođe, juče, 15.2. počeo je 9. po redu beogradski sprint kamp u orijentingu i trajaće do nedelje 18. februara, dok na 17. očekuje takmičenje pod nazivom Otvoreno noćno prvenstvo Beograda. Lokacije održavanja su Medaković 3, Medaković 2, Učiteljsko nasilje, Zemunski kej, Novobeogradski blokovi 9A, 11A i 11B. Prijavljeno je preko 100 učesnika, od kojih je 35 iz 5 inostranih zemalja. Takođe, naši gledalci mogu da posete Muzej Jugoslavije, gde će tokom vikenda imati mogućnosti stručnog vođenja od 11 časova na engleskom i od 12 časova na srpskom jeziku. Takođe, u subotu 17. februara u 12 časova biće održan prvi međunarodni fudbalski turnir pod nazivom Beograd na stadionu fudbalskog kluba Milutinac. A ukoliko neko bude želeo ovog vikenda da poseti klasičnoj muzici, u nedelju od 11 časova u Kolačevoj zadužbini Katarina Ranković nastupit će na klaviru, a nakon nje u 12 časova održat će se koncert pod nazivom Fragmenti duše, koji će održati pijanistkinja Dalila Grmuš Marošon. Što se tiče naših gledalaca i naših sugrađana, svakako da će imati dosta aktivnosti koji će moći da posete ovog vikenda i verujemo da će uživati u ovom prelepom vremenu. Toliko od mene za ovo uključenje.